Ćao drugari, kako ste nam? Dobrodošli nazad na naš kanal Tina i Leksija, tako Leksija? Da. A gdje smo mi sada došli da se šetamo? U šumicu smo došli, tako? Kako se zove ova šuma? Jel' tako? Jel' ovo sad tebi prvi put da ti dolaziš ovdje? Pa da. Da, i ja ti. Evo drugari, odlučili smo se po ovom baš ne tako divnom danu da se prošla malo niz Košutnjak. Može se na druge strane da se spusti. Malo da kisimo. Po kiši. Ajde. Pazi samo da ne padne. Zdrasti, Jakice! Šta je to palo, Jakice? Je to palo neko dravence? Vidi ga, jadno dravence palo je. Pa nešto da se desilo, da. Jadno drvo. Grom. Ajmo? Ajmo li boj? Ajmo li boj? Ko živi se u šumi? Ko živi u šumi? Dobro, ko još živi? Jeste, ko još? Jeste, strašan buk. Ko još živi? Ptičice! A veverice? Veverice su Da. Ko još živi? Da. I neki bubica živi, jel' tako? Pa da. I ko još može da živi u šumici? skakalicu. I škakaci neki? Pa da. Da. Skakavci. Idemo. Živi babaroga u šumi. Da. Stvarno? Da. Šta ćemo mi da radimo ako ona naiđe sada? Jeli? Ne! Postoji babarog. Ne postoji, da. Evo sad smo došli do nekog terena koji je bio pre, mislim, za odbojkom i za fudbal, ali evo i ostale su neke trebinice, pa ćemo i to da iskoristimo priliku da se slikamo. Šta je bilo? Šta se događa lako? Ljubim babarogu. Ljubiš babarogu? A vidi da ima, vidi, ima dole kućica neka, vidi, a vidi gore. Vidiš, ima gora kućica, možda je tamo babaroga da je mi uplašimo. Evo dole možda živi babaroga. Imate po Košutnjaku ovih dosta napuštenih kućica. Sad smo ovdje našli neki parkić, naravno to je decijona atrakcija. Znači ovo je pre bio Pionirski grad, sportsko-rekreativni centar. Naravno da su ne nešto preuredili, vjerojatno se to više puta zatvaralo i otvaralo, znači da li imate radi. Date je Leksi u akciji spuštanja iz tobogan. Ajde, tata. 1, 2, 3! Uva skroz. Daj li šetanje, a šta je to? Šta je to? Znači... Aha, je to dole kao neki... Neki bilo sklonište. Aha. Znači ovdje su pre nekad bila skloništa i tu i tu. Je sad ostalo, ako imaš herca ti sviđa. Ako imaš herca možeš snimiti nešto zanimljivo dole. Gde se sada pošli? U šumicu. Sada smo se odlučili da ipak malo ovako dublje zađemo. Da Leksi bude što zanimljiviji. Ali morate voditi dosta računa sa onom da imate ovakve grančice od stabala. Da se ne udarite i slično. I nemojte ići kao ja u bijelim patikama u šumu nikako. Da vidimo. Najdemo neki
Sad je lepše vrijeme, sigurno bi prošla neka životinica. Evo, mi smo i dalje u nadi da ćemo da sretnemo neku. Ali se čuju ptičice. Aha, evo našli smo. Šta je to, ljubavi? Čupreka. Pečerkica. Ne čujte ljudi, nećemo da idemo o tome. Da, nikako nemojte probati pečerkice koje ovako nađete. Vidi, to je pec. Ja tu biljku kad sam bila mala nikako nisam. Pečete posle ruka kao da se Da. Ali ona kao zdrava je. Ona je zdrava, ali Niko to nije deca voleo. ne vole nikako. Mi pamtimo detinjstva po Koprivici kad se ožarimo. Ajde. Ovdje ćemo napišemo. Da ćete čekaj. Aleksija. A kao Aleksija. Tu tako. Vidiš? Ali ti napiši nešto ako hoćeš, mada malo teško. Vidiš malo teško. Evo sad se Akica potpisuje po drvetu. Čekaj, prekrila se da se ne... Evo ako išao da. Samo da popišemo sad, to je tvoj inicijal. Ajde. Napišemo sad tatin inicijal. Evo sad smo se popeli gore opet na šetalište i evo sad su Tata i Aleksija dali gaze, ja ne mogu da ih stignem. Taman će Akica posle ovog spavati kao bebica bukvalno. Ma gde ste mi pobjegli, jeli vas dvoje? Ajmo! Gde si pošla Crvenka bice? Šta ćeš da ju odneseš? Ajde, idemo da nosimo blage kolače u šumicu. Ajmo, kreni, Crvenka bice. Koga si te sasrela? Kad izađe vuku, otiš žadu. To je, tako je. Ajde! Tako se trči. Bravo, ljudi. I Aleksija je rešala da trenira. Pa drugari, evo sad smo završili šetanju, dnevnu rutinu u Košutnjaku. A ti se svidjela Akica šetnja kroz Košutnjak? Hoćemo da doćemo opet. Akica se fino istrčala, istrenirala, ali tako? Hoćemo da pozdravimo naše drugare. Ljubimo vas, ako vam se svidio ovaj vlogić, lupite lajkić i ljubim vas! Ćao!